Bilo je savršena godina. Pred se u rusko prvenstvo pred kraja osvojili kup, a nastavilo se na evropsko prvenstvo, šokirali i bili outsideri. Isto se desilo i s Olimpijakosa, outsideri, da li ćemo da prođemo prvu rundu, bilo od početka, pa posle na sreću ste prošli pa idemo drugu, a mi na kraju osvojili. Jednostavno, ta hemija što imala i reprezentacija Makedonije i Olimpijakos je to što je dovelo do taj uspeh. Savršeno, ali brzo prođe, pošto imali smo odmah posle jednu nedelju počeo grčki šampionat, jednostavno zaboravilo se to malo, u Grčkoj je pre da budeš šampion Grčke važnije nego evropski. Jednostavno to je vrh klubsko takmičenje i srećan što sam bio deo tog tima i zadovoljan i zahvalan Dudi Ivkoviću. Duda vratio se i uradio njegovi show. Jednostavno takav je sistem, stvorio tim koji nema egoiste, nema zvezde, jednostavno bili smo ko jedno, bi imao Olimpijakos mnogo bolji tim i prošli i pretprošle. Jednostavno nije mogo tim da se ukompinuje kao što je bilo ovu sezonu. Ja sam bio na klupi, jednostavno prvo Šiškauskas kad je šutirao bacanje rekao sad mora da idemo na neku trojku, da ubacit će sigurno dve, ali pogleda nas gospod i kako se zove, kad je promašio, jednostavno svi na klupi, bio i Marko do mene, Kešer, jednostavno presrećan se, jednostavno svi od treneri do igrači ušli smo na teren, nije bilo završen utakmice i predsednici su ušli na teren. Bukvalno je bilo tako. 90. godište Papa Nikolao, a je izrastao vrhunski igrač u roku od 2 meseca na kraju. Jednostavno igrao protiv Kirilenko, dao 20 poena. Ipak je to zasluga Dudi da puštiš takve mlade igrače u finalu, prvu petorku protiv takve igrače. Oni su vam pomogli celu sezonu. Oni su budućnost grčke košarke. Ne znam, jednostavno svi smo utrčili, izudarali se, skakali, ne znamo i ko je bio nikako. Svi smo hteli da zagrlimo Pridižiša, a oko njega je bilo 1000 ljudi, jednostavno grliše sa svima. Bio opšti haos. Duda je bio izbezovan posle utakmice, novinari nisu ga pustili da dođe ni da završimo kao posle svaku utakmicu. Jednostavno zahvalio se svima, ali opet je rekao Duda, kao što kaže, imamo još jedan zadatak, možda prostojimo danas, ali treba skoncentrisano da produžimo za finale Panathinaikosa. Išli, Evroliga organizovala u Istanbulu neka privatna žurka, bilo to kratko i morali smo nazad u hotel, nisu nam dozvolili da nastavimo dalje. Nije bilo sigurno za nas, pošto bile su i različite navijači Panathinaikosa tamo i nisu hteli da rizikuju. Nastavili mi u hotelu sobom, zajedno da popričamo i spavali. Odličan, vrhunski lig. Još kad sam došao, ja sam bio tamo malo mlađi, ja sam igrao davno tamo, 4 godine u Latini sa Ajakom. I bilo lako da se prilagodim, znam se sa igračima, ali s Marko sam baš tada upoznao. Znao sam se kao košarkaški, što se ne znamo. Jednostavno, odličan lik, odličan momak i evo kad dolazim ovde, jednostavno, cijel dan smo zajedno. Boško Mekalevovski, šta mi kažemo. Čujem se sa njim skoro svaki drugi dan i on jedva čeka se priključi reprezentaciju. Ovi iz federacije su rekli kao priključit će se u Americi, pošto idemo na neku turneju, on kaže ne, jedva čekam završeno, dođem malo u Skoplje, a posle idemo zajedno u Americi. Svakako posvećujem i uradit ću i kao što sam rekao tetovažu sa Delije. Imao sam prelepe 2 godine ovde. Prvu utakmicu profesionalno sa 16 igrao sam protiv Zvezde, sa Rabotničkog 99-a, je bilo 2000-a kada je Zvezda bili Radmanović i sve. Bio sam zadnji 5 minuta kao klinac, su me pustili, ja izbezno nisam znao gde je levo, gde je desno, trčim, ipak gledam te igrače. Delije su sada savršene, juče su pokazali koliko cene iz bivših igrača što su igrali. Pa tu sam, pa valja ta prva utakmica. Nisam ja neko nešto od klinac, ali prva utakmica protiv Zvezde, ta euforija je bila, ipak Rabotnički i Zvezda su nešto kao bratski, moj Rabotnički je moj matični klub i su bratski timovi, jednostavno valjda posle ta prva utakmica stvorila se neka ljubav i ja sam izabrao i kad sam dolazio u Zvezdi, mnogo manja ponuda, imao sam veću od Kinder Bologna, ja sam rekao dolazim u Zvezdi, potpisao sam 2 godine, bez problema. Iako imali smo puno problema sa Zvezdi, o isplate, od sve, ali drugarstvo je bilo ispred svega, ta hemija što kaže. Znam tačno, piše će ovde Delije, grb Zvezdin sever na ruku, ceo.
Obećao sam i makedonsku zastavu, to sam završio sad pred jednu nedelju. Niko ne zna za to, cijela gruda meni, makedonska zastava desna. Ja imam ideje gdje će šta da bude, ali nemam vremena baš puno, pa zato kasnim malo sa ispunjenjem. A to je najvažnije, ipak navijači daju ekstra motiv, dižu te kad padneš, jednostavno Zvezda ima odlične navijače, žalim što Pionir nije bio pun prošle godine kako što treba da bude, ali polako se vraćaju, ipak oni su šesti igrač svakog tima. Oni te dižu, oni pomažu kad tim počne da gubi ili bilo što, oni mogu da te podignu. Imaju dobar sistem pred se, ipak sam Zvezdaš, ipak i jučer sam video sa nekoliko igrača, čestito i treneru Partizana. Imaju dobar sistem, u Zvezdi je problem što se puno menjaju stvari, ne zadrži se kostur tima, svaku godinu se dovedu po nekoliko igrača, po 5-6 igrača novi, mislim da je to problem u Zvezdi. Ali ušao Čović, ušao FMP, združili se, čujem da imaju savršene uslove i mislim da polako Zvezda će počne i Pešić, ne znam sad da li ostaje, on ima svoju strategiju kako treba sa mlade igrače, pa vidjet ćemo šta je. Inače, srpska košarka ide u nagornu liniju. Vidite Kragujevac, šta je postao od Kragujevac. Ja na internetu pratim šta se dešava uvek. I obožavam tu utakmicu kad igra Kragujevac. Ipak je tamo baš napeto kao ovde na derbi. Ipak, Zvezda uvek ima i budžete i sve i ne znam, uvek se dešavalo na kraju da igrače ne budu isplatene, ipak se to prenosi posle i na menadžeri i teško je dovesti igrača u Zvezdi. Ipak u Partizan kad kažu kasni se plata, ipak mi za to radimo, kasni se i na kraj sezone se sve isplati, a u Zvezdi nije bio takav slučaj. I vi znate koliko je bilo dugovanje Zvezdi i dokle je sada. I mene su ostali dužni, ja nisam ne otišao na sudu ni ništa. Ne želim. Sigurno će bude veliki minus, pošto Pešić je počeo nešto da gradi s ovom tima i trebao bi da zadrži bar 80% tima. Trener je najglavniji u ta strategija koja je počeo, ne može sad da dođe neki novi i počne nanovo. To je taj problem Zvezde što nema. Ipak Partizan je počeo sa Dulegošić, Vlado Jovanović bio pomoćni trener, nastavlja se, zna se kako se radi. Ja sam završio prvo, sigurno učestvujem, a drugo, ja sam dobio produženi odmor od selektora zbog toga što sam završio malo kasnije, imao sam više utakmica od puno igrača i on mi je dao slobodno i ja sam iskoristio, zato sam i došao ovde do Beograd i počnem još sutra sa treningom individualno i nastavljamo zajedno. Imamo turneju za Ameriku, u Atlanti idemo Puerto Rico i Venezuelu.